pošto se završavala sezona i onda smo Batin brat Zvezdan i ja otišli za Dubaj. Ali znamo da Đuka odlazi zato što mu ističe ugovor i ide u reprezentaciju. Mi smo to znali. To je Đukina odlika i to je sasvim normalno. I sad, ja sam znači otišao za Dubaj, Bata i Zvezda smo bili tamo zajedno. Zvoni telefon, posle 2-3 dana bila upravni odbor. I sad Bata Tole zove. Kaže, ode ovaj tvoj trener. Rekao, koji je moj Partizanov trener? Đuka je moj prijatelj. Partizanov trener, on nije moj trener, Partizanov. Kaže, koga ćemo sad? Ja rekao, vidjet ćemo. Ništa. U tom trenutku ja s Batom i rekao, sad ću da zovem Jokana. I ja okrenem Jokana i rekao, Slave, hoćeš da budeš trener Partizana. A Slave meni i opet kaže, Glavanja, te sportski, te direktor za, kako se zove, za međunarodna pitanja, te ovo, te potpresnik. Rekao, imaš 5 minuta, odgovori. I sad Bata kaže, Glavanja, a on Jokan završava profi licencu. Kao, kako ćeš to? Rekao, ma šta je, mi u tom trenutku smo imali 9 bodova, tako biš, 9 bodova smo imali prednost, čini mi se. I ništa, ja okrenem Ivana, Ivan ne zna da je Jokana toliko dobro, kao, pa dobro, ajde, znaš. I on rekao, makar je visok, razumeš, dobro se oblači, imao delo, nema veze. I ja okrećem Bata Tole, te rekao, Bata Tole, našli smo trenera. On kaže, koga? Ja rekao, vašeg i mojeg prijatelja. A on je mislio na pokojnog Iliju Petkovića. I ništa nije rekao, ništa komentarisao. Kaže, čuti, ne priča nikome. E, i to se završava. I dolazimo na teleoptik ovde. Ja kažem, evo, Ivan će da kaže kandidata za trenera. To je njegova obaveza. I on govori Slaviša Jokanović. A Jokan i Tole su isto dobri. I kako Tole pali cigaru, znate, uvlači dim, uvlači do... Ovo mangu pijen i tako je Slave postao trener, ali Slave je pokazao da je vrlo inteligentan i da je i da ima to nešto u sebi, dan danas se vidi. Ali ste sakrili od javnosti, yes. Se sećam i onda ste se slikali na onoj svečanoj skupštini, yes. Između vas dvojice, taj Jokanović, yes. I vi ste, pa dobro. Rečenice. Pogodite ko je trener, pa da. Niko se nije uključio uopšte. Pa da, ali to je generalno ono kako smo mi bitisali da zaštitimo klub. Jer nismo ni u jednom trenutku bili, mi smo bili drugari i znamo šta treba da pričamo, šta ne treba da pričamo, tako da. Ljudi su zaboravili da je, zahvaljujući vašem kontaktu, odnosno vašem kumstvu i prijateljstvu sa tadašnjim direktorom sportskim direktorom Real Madrida, Partizan na Bernabeu, čini mi se 2007. odigrao trofej Bernabeu protiv Reala Pa to je bilo protiv Zrinskog. Mi, realno, protiv Zrinskog nismo trebali da budemo izbačeni, pošto se to desilo u Mostaru. Međutim, kao generalni sekretar otišao sam sa Markom Vjetrovićem, koji je tada bio pod parol, i otišli smo tamo i igrom slučaja, to isto kao u sudnici da sedite u Nijonu. Imaju one kape, vi sedite, pričate. Igrom slučaja, taj sudija glavni je bio sudija, bio je sudija koji nam je bio delegat na utakmici sa Oksera. Iz kluba su me pozvali, pošto nisu imali koga da ga sačeka, ja kao pričam engleski, ja sam napravio neki kontakt sa njim. I kad se pojavio, on kaže, gde ti, Gordane, da dođeš? I rekao, šta da radi? Ja sam mislio da neće biti ništa. Međutim, kad smo počeli da pričamo, da smo mi došli novi tu, da ćemo nešto promeniti, da će totalno drugi odnos, da nismo mi krivi, da je to bilo u Mostaru. Međutim, kako god, ako idu navijači tvoji, bilo koji grad van Beograda, opet ti si odgovoran za sve to. I Grk jedan zanimljiv kaže, dobro, vidim da ste mladi, ovo, ono, i pritisne dugme. I to dugme izađe 4 kluba i 2 reprezentacije. Izađe Partizan, Zvezda, Hajduk, Dinamo, reprezentacija Srbije, reprezentacija Hrvatske. To su bile kazne od, ne znam, 20 godina unazad. Kaže, ne može više. I oni nas tu kazne. I mi ne igramo u Evropi. Šta ćemo sad, nemamo utakmice u Evropi. Ja okrenem Peđu i pitam Peđu. Kaže, ajde, vidjet ćemo nešto. I posle par dana Peđa zove. To je trofej Santiago Bernabea, gde oni igraju svake godine pred početak. I to Peđa organizuje. Međutim, Peđa je imao, kako se zove, kad ga pitao predsednik, otkud taj klub, koji je taj klub, od toliko klubova koje mi imamo na spisku, ti sad stavljaš klub Partizan. On je rekao da je to moj klub, da je to moja ljubav i da bi voleo da bude. I naravno, Peđa pritiskom njegovim prema predsedniku,
jer mnogo klubova želi da odigra tu utakmicu. I onda smo mi imali one čuvene crne dresove gde smo izašli, oni su bili beli, bila zanimljiva utakmica. Tako da smo to organizali, ali smo igrali sa Interom. Pokojni Siniša je bio sa Mancinijem pomoćnik i onda smo preko Siniše, i smo preko Siniše zakazali tu utakmicu, tako smo imali te dve utakmice u Evropi. Eto, to nije to zbog mene, opet je to zbog Partizana, gde ovako veliko ime kao Partizan može da povuče dosta stvari. Pa dobro, organizujem, meni je to organizovano, ja to radim od 2001. i to nije tajna, ali organizovano to, evo sad i sin polako ulazi u posao, brat je tu koji vuče najviše deo posla što se tiče operative, ja sam vizionar neke stvari, ja moram da presečem, pa kao mene pitaju preseci, pa kao ja presečem, ali do sada je to dosta dobro išlo, možda iz razloga zato što se isto ponašam kao u svom poslu, iskreno kažem šta može, šta ne može, koja je granica, dokle se može i tako da ide, ali se ne mešam, na primjer, u poslove što vodi i brata i sin sad, tako da nemam nijem problem, ja spavam i dalje 8-9 sati, znači, niti se ja budim kao, znači, sad sam trener, pa kao budim se u toku, nekad se nešto pobudim, pa vidim da li je prečka udarena, da li je ušla u gol, ali nastavim da spavam i imam vremena za padel. I sad, ovo što kažem da, na primjer, sad mi treniramo jedan put dnevno, nekom je to čudno, meni to nije čudno, ali ja tih, tom treningu jednom koji imamo dnevno, stavimo sve ono što bi ja imao, kako se zove, i pre i posle podne. Ali jednostavno ću dam igračima prostor gde oni odu svoje kući, gde imaju svoje porodice. Jer sad kad bi ja trenirao dva, oni bi do 8 sati uveče bili sa mnom, a već bi bili 8 ujutru. Tako da, to je nešto što je bitno. Pa bitno mi je to što sam dao igračima do 25. decembra, igrači koji slave katolički Božić, da budu sa svojim porodicama. Ali ja znam da on dolazi raspoložen i svež. I tih 3-4 dana treninga meni ništa ne znače. Ali to je sve nekog iskustva koje smo mi prošli. Mi smo pre, ako izgubim jedan trening, mislim sam gotovo, neću igrati fudbal više. Međutim, da toga možda nije bilo, možda se neko od nas ne bi razboleo, možda bi duže živo, kvalitetnije. I kad sam bio, na primjer, u Škotskoj, kad sam došao, nisam pričao dobro engleski, i trener kaže da imamo dva meseca slobodno. Sada je dolazio kod supruge i kaže, imamo dva meseca, kaže, ma nisi čuo, bre, dobro što je. Da, nisi dobro, on je pričao normalno, ali ja nisam pitao šefa, kako se zove, na srpskom, nego rekao je kao, Iva, da imamo dva, ma kad nisi čuo, bre, ne znaš engleski čuo. Jer je bilo nerazumljeno da imam dva meseca slobodno, uvijek je kod nas bilo 7 dana i klin se klinom izbija, samo udri. E, i ja sam to osetio tamo. Ništa ja nisam izgubio, samo sam bio sveži, spremniji, ali se zna kad je trening, trening. I oni tih koliko 2 sata i 10 minuta što treniraju dnevno, oni su umorni, ali ima vremena da se odmori za sljedeći dan. Tako da. Da li ste zadržali te kontakte sa Škotskom? Oni verovatno ne propuštaju. Pa jesam, zato što ja sam igrom slučaja imao sreću tu da budem u onoj generaciji koja je osvojila 9 titula za redom. Znači ja sam bio u ekipi koja je osvojila 4 prvenstva. Oni su osvojili 5 prvenstva pre nego što sam ja došao. Tako da oni kao klub svake 2-3 godine jednu grupu igrača zovu. Nekad zovu 20 igrača, jednih, sljedećeg godina 20 drugih. Tako da pozovu i družimo se, ali imam telefonski kontakt sa igračima s kojima sam igrao. I žao mi je što tih nekih igrača, kao što je Andy Goram isto preminuo, što neki igrači se možda nisu snašli iz te generacije pa nisu nastavili tu neku fudbalsku priču. Stvarno, ja pričam o Škotima koji su bili tamo, stvarno su bili vrhunski igrači i vrhunski ljudi i izneli su to sve sa Regisom, jer slučionica na kraju krajeva, kao što ja i ovde potenciram slučionica, ti izvuče. Kako ste se uopšte uklopili u taj njihov mentalitet, on je važan za ljude koji vole da popiju, vole u pub, vole, ili može Srbin da ispravi? Možemo, ja nisam, kažem, nisam znao engleski, ne engleski, nego škotski, nisam znao kad sam došao, škotski je totalno drugačiji od engleskog. I profesorka mi je govorila, uči Gordane, treba će ti za futbol, šta će mi za futbol, taj neki engleski, međutim, bila je u pravu. I posle par godina kad sam naučio kao da pričam, vidim je na semafor i kažem, profesorka, ja sam, ja rekla sam ti da uči. Tako kad sam došao, ja sam totalno bio spreman. Došao sam da pokažem da li mogu ili ne mogu, ako ne mogu, vraću se u Partizan, ako mogu, ja ću nastaviti dalje.
I došao sam u nekom novembru mjesecu, meni je čerka rođena 1. januara i nisam znao. I sad ja trebam da prenesem da dođu na rođendan kod čerke. I ja kažem, happy birthday to my babina, 6 o'clock tomorrow. I sad ja kažem šta sam rekao i supruga kaže, pa neće niko da dođe. Svi su došli. Ali nije mi bio problem da ja to kažem. Ja sam polako učio i škotski kažem je drugačiji nego engleski. Ja Škote sad bolje razumijem nego što razumijem Englezi i pričam bolje sa Škotima. Ali nisam imao taj problem. Znao sam da imam neki kvalitet, da sam jednostavno došao tu da pokažem. I sad kad pitate to za piće, za ovo, za ono, ja nisam. Ja sam ih sve vozio kući posle nekog partija. Znači nisam pio, ni dan danas ne pijem toliko. Popijem ponekad, ali nikad nisam bio pijan. I taj golf i to sve neke tradicije. Ali sam poštovao od dana kad sam došao tamo, poštovao sam sve to što oni imaju. Tako da i kad su stranci kod nas ovdje, treba da poštuju našu tradiciju i da se uklope. Svi ovi naši stranci su se uklopili, nema nikakvih problema. Zato su i u fudbalskom klubu Partizan. Ali ono što je vrlo zanimljivo, tamo ako se ne uklopiš, jedan Salenko je došao posle, ne znam, pojem, 5 dati gola na svjetskom prvenstvu iz Valencije, nije se uklopio, posle 2 mjeseca igrači su ga sklonili, nije ga klub. Samo su igrači rekli ne može da se uklopi, remeti nam atmosferu. Jer ti ako pokušavaš da promeniš kao ja sam iz Srbije pa dolazim u Škotsku, hoću da ubacim nešto svoje, ne, uklopiš i ispoštuje sve to i nema nikakvih problema. Tako da sam ja se brzo navikao i to je to. Tako da... Jel zaista oni mogu tako celu noć da partijaju pa da nastaje sutra na treningu? Svima, ali to je tradicija. To je tradicija, dolazi od njegovog dede, oca, to je tradicija i to kad ideš kolena na koleno. Tako da ja bih volio to da bude i kod nas ono što je nekad bilo, da bude s kolena na koleno. Jer ja izuzetno pazim, kako se zove, kako gazim dole. Jer tim stopama, sada ne pričam tu poslovicu, ali tim stopama ide moj sin, moj unuk. I to mi je izuzetno bitno da tako i oni imaju tu neku tradiciju. I vrlo su, sad kad izađete na piće, on časti jednu turu, ja častim drugu, on časti jednu, ja drugu. Ja hoću da častim, on kaže, ne, ja neću više, zato što ja nemam tebi da vratim. Tako da su izuzetno pošteni, pričamo o Škotima i drago mi je što sam igrao u Škotskoj. Kad bi birao, sad ponovo bi izabrao Škotskoj. Evo, za kraj tamo da se podsjetimo, pošto sam znao da te čuvene duele, prvo je bio mali fudbal, Zvezda, je bio tenis, sad je padel. Pa mali fudbal igrali smo mi na Novom Beogradu i dosta igrača bilo. Međutim, kad je pokojni Peca Brzaković umro na terminu, mi smo prestali da igrali. Taj mali, ne na našem terminu, terminu pre toga. Tako da smo mi tu prestali, ali mi smo igrali fudbal 4 na 4. Ti se igraš mali fudbal, to je izuzetno teško, 4 na 4. S jedne strane su bili Bata, Đole Tomić, Sava završavao tamo, Drula, ja. S druge strane bio Lukić, onda je bio Ađa, bilo je dosta zvezdinih i Partizanov igra. I to je bilo kao da igramo derbi. Ali sve zavisi, kad je Drula s nama u ekipi, mi smo ga terali da se vrati, da uđe u blok, da naporno je bilo. Onda je Drula rekao u drugom, doj, neću da igram više s vama. Napor je veli. I kad se desilo to, kako se zove, mi smo predstavili. Ali kad sabereš, sigurno smo mi, ne sigurno, nego dobijali smo više utakmice nego što je dobila zvezdina ekipa i onda smo prešli na taj tenis, onda se pojavljaju ljudi na tenisu. Ja sam s prvim igračima koji sam igrao tenis, to je Pjana. Pjana je počinjen, ja sam već znao, pa mi je bilo drago da igram protiv Pjane. Sad padel igramo, tako da to druženje mi nastavljamo i to druženje ne bi prodao, nema šanse. To je nešto što nama i nekoj priči ispunjava nas. I da li on igra za Zvezdu, ja za Partizan, oni su moji prijatelji, ostaće do kraja.